Idemo na jedan važan događaj. Nedavno je Savez Srba u Austriji proslavio 30 godina od osnivanja. Bilo je jako lepo i svečano. I pogledajte šta je naša kamera zabeležila te večeri. U službenim i svečanim dvoranama države Austrije u Beču okupilo se blizu 500 aktivista sa svih strana Austrije koji svojim besprekornim radom već 30 godina vode 70 srpskih društava iz cele Austrije. Među njima prisutni su bili i srpski crkveni velikodostojnici, ministar dijaspore Republike Srbije Srđan Srećković, ambasador Republike Srbije u Austriji Dragan Velikić, kao i prijatelji i političari iz Beča i ostalog dela Austrije. Sa emocijama i tužnim sećanjem na prerano preminulog Mališu Ilića odata je pošta dojučerašnjem predsedniku Saveza Srba u Austriji, čoveka koji je mnogo uradio i tek planirao da uradi za svoj narod u Austriji. Jubileju su prisustvovali članovi porodice preminulog predsednika, kojoj je uručena plaketa za nesebično zalaganje Mališe Ilića u proteklih 20 godina. Borislav Kapetanović, predsednik organizacionog odbora, je u svom pozdravnom govoru predstavio veoma uspešno 30-godišnje delo članova Saveza srpskih društava. Veliku zahvalnost je izrekao Ministarstvu za dijasporu Republike Srbije, gradonačelniku grada Beča doktoru Mihajlu Hojplu i firmi Partner und Eker, koji su finansijski i organizaciono pomogli ovaj veoma bitan i važan događaj. Sam večerašnji događaj jeste pokazatelj da je i naša nacionalna zajednica u Austriji se prilagodila činjenice da je ovo 21. vek, da treba da budu dobro integrisani u austrijsko društvo, da budu lojalni građani, ali da u isto vreme svakoga dana na svom radnom mestu u razgovoru sa prijateljima, komšijima, austrijskim zvaničnicima daju doprinos za poboljšanje imidža našeg naroda i naše zemlje. Zaista sam ponosan što sam večeras ovde imao priliku da budem sa ovako dobro organizovanom i dobro raspoloženim ljudima koji znaju zašto su ovde, zato što su velike patriote i zato što žele da mnogo tesnije i u ekonomskom, političkom, kulturnom i svakom drugom smislu sarađuju sa matičnom državom. Meni je veoma drago što sam ministar u vladi Srbije koja je donela odluku da konačno suštinski korena promeni politiku prema dijaspori i Srbima u regionu i uveren sam da ćemo nakon usvajanja ovog prvog zakona o dijaspori i Srbima u regionu zaista definisati institucionalne mehanizme za jednu dugoročnu politiku koja neće zavisiti od interesa političkih stranaka i od sastava izvršne vlasti. Mislim da kao konačno jedna ozbiljna država i kao odgovorni ljudi možemo svi zajedno da postignemo široki društveni konsenzus kada su u pitanju kad je u pitanju dijaspora i mislim da je ovo tema koja ne sme da zavisi od neke dnevne politike i strančarenja, što je često, nažalost, slučaj u Srbiji. Austrijski predsednik Fišer je u svom govoru izjavio: Austrija nije postala privlačna za Srbe tek sa početcima radne migracije. Ona je to bila već i krajem 17. veka. Mnogi ljudi srpskog porekla su se tada iz različitih razloga naseljavali na prostorima današnje Austrije i vekovima aktivno učestvovali u oblikovanju društvenog života, pre svega podunavske metropole Beča. Njihove aktivnosti zabeležene su zlatnim slovima u istoriji Austrije. Setili su se i Vuka Stefanovića Karadžića, Nikole Tesle, Ive Andrića i mnogih drugih znanih i neznanih Srba koji su svojim aktivnostima u Austriji stvarali imidž srpske kulture i intelektualnih sposobnosti Srba. U Beču su, da navedem samo jedan primer, štampana najznačajnija dela srpske literature u 18. i 19. veku, a među njima i srpski rečnik kao i prva srpska gramatika Vuka Stefanovića Karadžića. 30 godina srpske zajednice u Beču i Austriji znači jednu uspešnu priču u zajedničkoj saradnji između srpskih društava i grada Beča. Ovde postoji jedna tradicionalna i duga saradnja, ali takođe su na redu projekti koji će izgraditi još bolju budućnost. Naprimer, zalažemo se za viznu slobodu za ljude koji dolaze iz Srbije. Takođe želimo da podržimo i put Srbije ka Evropi. Svi koji žive ovde su veoma važni partneri i povezanost Beograda i Beča je veoma jaka na mnogim poljima i u budućnosti želimo još jače da je izgradimo. Savez sa tako dugom tradicijom ne postoji nigde na svetu i preko njega se povezuje oko 320.000 Srba koji žive u Austriji. 30 godina, to je već jedan zavidan broj kada je u pitanju trajanje, zvanično trajanje naše zajednice
i u tom smislu to jeste jubilej i nije ni slučajno što je na ovom divnom mestu u Bečkom Rathausu, tako da sledeće je valjda 35 ili 40 i mislim da je veoma dobro organizovano i moji su utisci zaista odlični. Brzo je vreme ovo prošlo, ovih 30 godina, kad se ostanem ne mogu da verujem da je ovo 3 decenije od tada već prošlo. A u međuvremenu sam se viđao sa ovim prijateljima iz drugih pokrajina, pošto sam takođe i njima pomagao kada je bilo potrebno, ili sa nemačkim jezikom, ili kao voditelj negde, ili u bilo kom obliku. Tako mi je drago večeras što smo se okupili evo ovim povodom, što ćemo moći večeras da se družimo, da popričamo, da se podsjetimo nekih starijih vremena. Radili smo svestrano i onoliko koliko smo mogli, dali smo sve od sebe da bi ova organizacija bila kud i kamo naprednija. Veoma mi je drago što se ovo proslavilo baš na ovaj način koje i zaslužuje ova naša organizacija. Još jedan jubilej koji govori o drugoj tradiciji i postojanju srpske dijaspore u Austriji je 150 godina Srpske pravoslavne crkvene opštine u Beču, koja će biti obeležena sledeće godine.